Spremite se, srpski zamorčići. Uskoro će Čale Brnaba da vas šprica ko znaš čim. Naprednjaci i Klaus Schwab dosetili se kako da desetkuju Srbe. Korak bliže kampusu Bio 4. Vlada je odlučila za eksproprijaciju zemljišta za projekat. Pre mesec dana, iako javno nisu objavljeni konkretni detalji o projektu izgradnje kampusa Bio 4, na poslednjoj sednici Vlade Republike Srbije preduzet je konkretan korak. Doneta je odluka o utvrđivanju osnova javnog interesa za eksproprijaciju zemljišta radi izgradnje javnih objekata za kampus Bio 4. Prostorni plan za područje posebne namene kampus Bio 4 na nepokretnostima u okrugu Kumodraž. Podsećanja radi, pripremni radovi za izgradnju objekta kampusa Bio 4, tačnije u naselju Rakovica, gde će biti smeštene životinje koje se koriste za potrebe Instituta Torlak, počeli su u maju 2023. godine. 4 meseca kasnije usvojen je predlog zakona o potvrđivanju okvirnog sporazuma o projektnom zajmu za izgradnju kampusa Bio 4 između Razvojne banke Saveta Evrope i Srbije. Kampus Bio 4 će se približno 26 hektara. Procenjeni troškovi investicije su oko 350 miliona evra, a Banka Saveta Evrope je izdvojila 200 miliona evra za početne infrastrukturne radove. Kao što je ranije objavljeno, ceo projekat bi trebalo da bude završen do 2026. godine.